Dobrodošli na YouTube kanal Glasa javnosti. Poštovani gledalci, svi smo mi praktično svakodnevno u ulozi potrošača. Nažalost, u zemlji Srbiji potrošači su često žrtve moćnih proizvođačkih i trgovinskih monopola. Posebno se u tome ističu velika javna preduzeća koja se bave prodajom usluga od nacionalnog, odnosno javnog interesa. Kako stati na put ovoj pogubnoj, po naše džepove, pogubnoj i u krajnjoj liniji ponižavajućoj praksi? Kako uopšte prepoznati to nezakonito ponašanje? To su pitanja koje ćemo postaviti našem cenjenom gostu, predsjedniku Udruženja potrošača Efektiva, gospodinu Dejanu Gavriloviću. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Gospodine Gavriloviću, iz vaše višedecenijske prakse, možete li nam reći da su ta preduzeća zaista u toj meri bahata i osiona kada je reč o kršenju zakonitosti i prava potrošača? Pa svakako da jesu. Dakle, nešto što i nije toliko logično, s obzirom da ta preduzeća bi trebalo da pripadaju svima nama, dakle, ta javna komunalna preduzeća koja obavljaju te poslove od opšteg ekonomskog interesa, čija je funkcija, dakle, da nama obezbede neku prihvatljivu uslugu po prihvatljivoj ceni, dakle, da zadovolje te neke naše potrebe. Pričamo o usluzi parkiranja, grejanja, voda, struja, odnošenje smeća i tako dalje. Dakle, firme koje faktički pripadaju svim građanima na teritoriji te lokalne samouprave zapravo dođu kao plen nakon tih lokalnih izbora strankama koje pobede na tom lokalu i onda one uzurpiraju, da kažemo, rad tih komunalnih preduzeća i više prave kombinacije za svoj privatni džep nego što im je interes građana tu bitan. I onda tu kreću mnogobrojne žalbe, pritužbe i tako dalje. Šta je tu, da kažemo, osnovno? Toplana ne naplaćuje, iako zakon o zaštiti potrošača, dakle, koji je lex specialis, krovni je zakon koji reguliše odnose trgovaca i potrošača, dakle, i javnih komunalnih preduzeća prema korisnicima, koji on kaže da usluga se naplaćuje u skladu sa onim što je potrošeno. Dakle, kao što struju, koliko potrošimo struje, toliko platimo. Tako bi trebalo da bude i sa vodom, i sa odnošenjem smeća, i sa grejanjem i tako dalje. Nažalost, nije tako. Znamo svi da se grejanje u dobrom delu, recimo ako pričamo o Beogradu, u dobrom delu grada plaća paušalno, dakle po kvadratu stana. Isto tako voda se plaća po broju članova domaćinstva. Parking servis naplaćuje nekakvu dnevnu kartu, bez obzira što tu dnevnu kartu ne koristite. Dakle, potrošač je ne kupi, nego je dobije na silu. I mnogo tih nekih nelogičnosti, nepravilnosti, iz kojih se dalje, da kažemo, oni koji to žele, imaju nameru, crpu dalje nepravilnosti koje idu na štetu građana, prave se kombinacije sa advokatima, sa izvršiteljima, pumpaju se troškovi, utužuju se ljudi za 1 ili 2 neplaćena računa, pa ne znam, onda od par hiljada dinara to izađe na 50.000 dinara i tako dalje. Lično sam imam neke sporove gde sam hteo da isceram pravdu i da dokažem da sam u pravu i kada bi ovo bila normalna zemlja, kada bi se poštovalo slovo zakona, ja bih isterao pravdu i dobio to. Nažalost, sudovi pružaju zaštitu nezakonitom ponašanju javnih komunalnih preduzeća i gotovo je nemoguće dobiti bilo koje javno komunalno preduzeće, bez obzira da li je potrošač u poziciji tužioca ili u poziciji tuženog. Ako bude vremena tokom emisije, ja ću i pričati par nekih apsurdnih primjera, čisto da gledaoci vide na koji način to sve funkcioniše. Dakle, to je sprega lokalni moćnici, javna komunalna preduzeća, lokalni neki advokati, izvršitelji i sudovi. Dakle, imali smo primjer u jednom gradu u Negotinu, predsjednica suda, predsjednica veća koja se bavi potrošačkim sporovima, njen suprug je direktor toplane. Dakle, niko toplanu u tom gradu ne može da dobije na sudu, bez obzira na to koliko je u pravu. Pa evo, da krenemo od nečega što je, čini mi se, relativno i najsvežije, od EPS-a. Naime, tokom leta, čini mi se u avgustu, su potrošačima koji su se upravo vratili sa godišnjih odmora stigli
naduvani nenormalni računi. Dakle, ljudi su bili van kuće, nisu trošili struju i praktično kad su se vratili doživjeli su elektrošok. Šta se dogodilo? Vi ste prvi istupili sa načinom rešavanja tog problema i dali ste uputstvo potrošačima. Dokle se stiglo? Pa ja bih samo prvo napomenuo da taj problem uvećanih računa se dešava svako malo. Dakle, kad ukucate na internet uvećani računi za struju, izbacit će vam to i za prošlu godinu, i za pretprošlu, i tako dalje. Dakle, to se dešava periodično. Da li je to neka namera EPS-a ili tu dođe do nekog propusta, ja lično sumnjam da tu postoji nečija namera, da na određenom broju potrošača, brojila i tako dalje, zavrti malo onaj brojčanik i na taj način se dodatno zaradi novac. Dakle, 3 miliona brojila ima u Srbiji, neka se to uradi na 100.000, 200.000, 300.000, neka na svakom bude po 10-15 eura viška, pa eto, lako se izračuna kolika je to zarada preko noći, što kažu, ni oro ni kopa. Pa da li je moguće da se služi i takvim stvarima? Pa ja nemam dokaz za to. Dakle, kažem, nemam dokaz. Pitanje je da ćemo ga ikad imati, ali na osnovu primjera ljudi, brojnih primjera koje nam građani dostavljaju, dakle, budi se neka osnovana sumnja. Ako vam neko kaže, evo, ceo mesec nisam bio u stanu, odnosno ljudi su tokom celog leta van države, i kažu recimo za jun mi je došao račun normalno 1000 dinara, onih dažbina što mora se plati, a onda mi za jul dolazi 3500, a nikog nije bilo u stanu. Stan je zaključan. Dakle, postavlja se pitanje kako. Da li neko to nije merio, pa je samo upisao neku cifru, ili je neko rekao, ajmo od tih 3 miliona brojila, ne znam, jedno 20-30% da okrenemo brojčanik na gore, pa šta bude, biće, dešava se to već neko vreme unazad, ljudi se malo bune i nema od toga ništa. I oni koji bi ušli u sudski postupak, pitanje je da li mogu išta da dokažu na sud, ne da dokažu i da dokažu, pitanje je kako bi sudovi to dosudili, znajući to šta sprečava nekoga ko donosi odluku eventualno o takvim stvarima, da kaže hajde da to opet uradimo recimo u julu, avgustu, pa ćemo da se vadimo na to, bile su vrućine, ljudi su uključivali klimu, reći ćemo to mi je od toga i građani će da ućute. Dakle, odmah kako je počelo, kako su ljudi počeli da nam javljaju za taj problem, mi smo kao i uvek prvo stavimo objavu na našim društvenim mrežama, to je onako prilično praćeno. Nakon toga je to eksplodiralo, veliki broj ljudi se javio u komentarima i nama. Shvatili smo da je taj problem malo šireg, malo veći broj ljudi zahvatio. Izašli smo odmah sa uputstvom, dakle šta Zakon o zaštiti potrošača pruža građanima kao mogućnost da urade u toj varijanti i da naravno upute reklamacije. I šta se dešavalo, dakle od početka je bilo, EPS je dostavljao podatke da je, ne znam, prvih dana upućeno 700 reklamacija, od toga 350 osnovano. Dakle, i mi smo tad rekli, to je 50%. Dakle, 50% reklamacija je osnovano i taj procenat nešto govori. Dakle, nije bilo 5% ili 10, nego 50. Oni su rekli, pa dobro, to je samo 700 prigovora. Međutim, posle nekog vremena, kad smo tražili podatak ponovo, bilo je na 3000 reklamacija, 1500 osnovanih. Dakle, opet 50%. Onda se postavilo pitanje, znajući prvo razmišljanje naših građana, koji sigurno nisu svi koji su bili oštećeni podneli reklamacije, nego je to možda uradilo 10-15% kao i uvek. Postavili smo pitanje šta bi bilo da je možda 500.000 građana ili, ne znam, 200-300 hiljada uložilo prigovore, da li bi taj procenat od 50% i dalje opstao. Ako bi opstao, to svakako pokazuje da je tu bilo neke sistemske greške ili neke sistemske namere da se dodatno zaradi na tim računima. Nismo, kažem, saznali to, ali evo, ovi procenti i ove brojke, kažem, bude neku sumnju, da li ćemo nekad saznati, to ostaje da vidim. Ukoliko se ne varam, nekim potrošačima je novac vraćen. Dakle, pa 50% osnovanih prigovora je značilo da je reklamacija prihvaćena i da je račun korigovan. Sad negde je to korigovano manje, negde više, ali to potvrđuje da je neke greške bilo. Dakle, nema objašnjenja zapravo, nema relevantnog objašnjenja koje bi nas ubedilo da je u pitanju greška. Mi smo tražili tu informaciju, nismo je dobili od EPS-a. Dakle, tražili smo informaciju da nam se odgovori na pitanje u tih 50% osnovano rešenih reklamacija, šta se konkretno desilo, šta je utvrđeno, pa je prihvaćeno. Dakle, neko,
ako mi je stigao račun 5.000 dinara, ja smatram da treba da bude 3.000, uložio sam reklamaciju i EPS mi kaže prihvatamo reklamaciju, evo smanjit ćemo na 3.500. Dakle, nije to prihvaćeno zato što sam ja, ne znam, dobar ili šta, nego je neko valjda uradio neku analizu, došao do zaključka da je neka greška i prihvatio reklamaciju. Mi nikako od EPS-a ne dobijamo odgovor na pitanje šta je utvrđeno kao greška, pa su tim građanima umanjeni računi. Mi ćemo pokušati da dođemo do te informacije, ali kažem, za sad to traljavo ide, jer EPS odbija da odgovori na konkretno pitanje. Inače, EPS ima dugu istoriju nezakonitog ponašanja, nezakonite prakse, pogotovo kada je reč o računima. Biste i tekako dobro upoznati sa takozvanim saldiranjem računa. O čemu se tu radi? Saldiranje računa, to je, dakle, svi koji plaćaju račune EPS-a znaju da je pozivna broj kod računa za EPS uvijek isti. I to omogućava, dakle, EPS-u da ako ja imam, na primjer, dug za neki račun od pre 2 godine ili 5 godina i sad uplatim račun za tekući mesec, dakle za septembar, oni tu uplatu knjiže na taj zastareli dug, a meni kažu i dalje duguješ za septembar. To im omogućava taj pozivna broj koji je uvek isti. I mi smo pokrenuli postupak pred Ministarstvom trgovine, dakle to je postupak za zaštitu kolektivnih interesa potrošača i to smo uradili, ja mislim, ima 3 godine. I baš sam ja pretprošle nedelje bio na sastanku u Ministarstvu trgovine, pitao šta se dešava sa tim, jer to je problem koji pogađa veliki broj građana. Rekli su mi biće. Eto. Tako da, to je još jedno od onih ponašanja gde nadležne institucije zapravo štite nezakonit rad u ovom slučaju najvećeg javnog preduzeća. EPS je država u državi. I onda se dešavaju stvari koje se dešavaju. Dakle, ima tu mnogo kršenja zakona od strane EPS-a i pravo na isključenje, uključenje, promjena vlasnika brojila, gde EPS ucenjuje na ovaj ili onaj način, jednostavno njima niko ne može ništa. Juče me zvala prijateljica koja se sudi sa EPS-om i koja dobije pravosnažnu presudu, ali EPS jednostavno neće da postupi po njoj. Dakle, ona dobila pravosnažnu presudu, da EPS mora da je uključi struju i EPS ne postupi po tome. Dakle, to sve dovoljno govori o tome na koji način se to državno preduzeće odnosi prema građanima, prema potrošačima. Ali saldiranjem zapravo je i ukinut institut zastarevanja duga. Tako je. To je nešto protiv čega se vi inače borite u svim oblastima. Zastarevanje duga je nešto što mora da opstane. Pa institut zastarevanja duga zapravo postoji kako bi i naterao poverioca da reaguje pravovremeno, a ne da razvlači. Dakle, zakon kaže ako reaguješ u godinu dana, imaš pravo da naplatiš. Ako reaguješ kasnije, to ti je zastarelo i potrošač ima pravo, ako se pozove na zastarelost, da taj postupak obustavi, ali mora da se pozove na zastarelost. Saldiranjem računa EPS je zapravo izbegao taj institut zastarelosti, poništio ga faktički, kako sam i objasnio malo pre, jer tekuće uplate knjiži na zastarela potraživanja i tako naplaćuje zastarela potraživanja koje zakonskim regularnim putem ne bi uspeo, a ovamo me onda duži za potraživanje koje nije za račun koji nije zastareo i kaže ne, ti i dalje duguješ za septembar, a ovo ti je otišlo na neki stari račun. Hajde da budemo malo praktični, pa kako biste pomogli nekome ko je isključen sa struje, nije plaćao, a sada želi da se ponovo priključi, dakle želi da plati svoj dug. Dakle, kakve ga zamke čekaju na tom putu priključenja struje? Pa, regularna procedura je, dakle, zakon kaže da EPS nema pravo da uslovljava potrošača plaćanjem zastarelih dugovanja. Faktički bi EPS mogao da traži da plati dugove za posljednjih 12 meseci i da onda mu uključi struju. U praksi se to ne dešava. Mi imamo slučajeve da još jedna jako bitna stvar, ako potrošač ima neki problem sa plaćanjem računa ili osporava svesno deo računa, kako smo mi dali uputstvo u ovoj problematici vezano za račune za jul, dakle, ako nastavi da plaća tekuće račune, EPS nema pravo da ga isključi zbog zastarelih dugovanja. Međutim, i to se dešava. Dakle, i tu EPS krši zakon i isključuje ljude zbog zastarelih dugovanja. Ovo što sam pre toga rekao, takođe, dakle, šta mi možemo da uradimo je samo da obezbedimo nekome pravnu pomoć, on taj spor i
može da dobije ili ne može, zavisi kako će sud da se postavi, ali i ako dobije, kao što sam rekao malo pre, jednostavno iz EPS-a ne preduzimaju ništa, neće da uključe struju i to i dalje onda bude problem koji je akutan za tog potrošača, ništa se ne dešava, on ima presudu kojom faktički ne može da uradi ništa, odnosno možda bi mogao da angažuje neko stručno lice, nekoga da dođe da ga priključi na struju. Eto, to još nismo recimo probali takav način. Dakle, to bi bio kao postupak recimo preko izvršitelja, da se angažuje neko stručno lice koje bi priključilo struju, onda svi troškovi da se svale na račun EPS-a. Plaćanje televizijske takse uz račun za struju je zaživelo, iako udruženja za zaštitu potrošača tvrde da je to nezakonito. Da li još uvijek ima potrošača koji odbijaju da plaćaju taksu na računima za struju? Pa ima. TV taksa kao takva, ona u principu nije nezakonita, ali se naplaćuje na nezakonit način. Aha. Zato što račun za TV taksu izdaje neko ko nije pružalac te usluge. I pravno je tu problem taj što EPS faktički ne može da utuži nekoga ko ne plaća TV taksu, ne može da se pojavi u poziciju tužioca jer on nije pružalac te usluge. Dakle, pružalac te usluge je RTS. RTS bi mogao da tuži nekoga ko ne plaća, ali kako da ga tuži kad ne izdaje račun? Dakle, pravna zavrzlama, ali koliko imam informacije i tu sudovi staju na stranu faktički ovde EPS-a, RTS-a i nalažu građanima da te račune plate. Mada mislim da i nema mnogo tih sporova, nisu se mnogo usudili iz EPS-a da pokreću takve sporove, a tamo da ih je bilo, čisto da zaplaše građane, koliko znam, uglavnom te presude budu donete u korist EPS-a. Ima i sam račun EPS-a, dakle, osim te stavke RTS-a, ima dosta tih nekih stvari koje, da kažemo, gledajući zakon, ne piju vodu. Mi smo se bavili onim troškom garantovanog snabdevača, to nekih 150 dinara se naplaćuje, to je fantomski trošak, dakle, nikakva to nije usluga. Zakon kaže da pružalac usluge može da naplati uslugu u obimu koja je pružena. Šta je trošak garantovanog snabdevača? Dakle, mi smo dobili od EPS-a, dakle, na memorandumu, zvaničan dokument EPS-a, da taj trošak garantovanog snabdevača služi da se pokriju troškovi slanja i izdavanja računa. A Zakon o zaštiti potrošača, čini mi se da je član 12, jasno kaže da je zabranjena naplata slanja i izdavanja računa. I faktički EPS priznaje da kroz taj trošak garantovanog snabdevača radi nezakonitu stvar. Odmah kad smo dobili taj odgovor od EPS-a, mi smo pokrenuli par postupaka. Dakle, uz pomoć njihovog priznanja, faktički to bi trebalo na sudu da bude 1/1, jer EPS priznaje da krši zakon. Mi smo pokrenuli nekoliko postupka i za divno čudo Vrhovni kasacioni sud, koji inače kada se gledaju ti koraci kako se dolazi do Vrhovnog kasacionog suda, dakle mora da se obavi taj prvostepeni postupak, pa drugostepeni, a to nekad traje po 5-7 godina, pa da bi se došlo na Vrhovni kasacioni sud. Ovde je Vrhovni kasacioni sud ekspresno reagovao i zauzeo stav da EPS ima pravo da naplaćuje trošak garantnog snabdevača i da to nije trošak opomene, nego da je to sastavni deo struje, cene struje. Dakle, imamo situaciju da onaj ko se bavi tim poslom priznaje da krši zakon, a onda sud kaže ne, mi znamo bolje, ne rade oni to, oni rade nešto drugo i to je sve u skladu sa zakonom. To je jasno pokazuje da se u ovaj slučaj, kao i u brojne slučajeve, umešala politika, da je neko jednostavno rekao, naložio ljudima iz Vrhovnog kasacionog suda, ja ih čak ne bi nazvao sudijama, to su ljudi koji tamo rade na poziv i kako im neko kaže, dakle nisu sudije pravnici koji to rade poštujući zakon, nego rade po direktivi. To su radili ponovo po direktivi, kažem ponovo jer imamo neke slučajeve i pre toga, gde su ljudi u Vrhovnom kasacionom sudu postupali na identičan način i faktički je aboliran EPS i za tu stavku, dakle EPS je nastavio da naplaćuje i dan danas naplaćuje taj trošak garantovanog snabdevača, iako je to potpuno nezakonita stavka. Dakle, to je prilično razočaravajuće za vas kao čovjeka koji se bavi tim pravnim pitanjima, kad se suočite sa, kako bih rekao, jednim opštim otporom s provođenju zakona na svim nivoima. Vas to nekad deprimira, mislim.
Pa ne bih ja to nazvao, to nije otpor, to je jednostavno mehanizam koji je tako osmišljen, napravljen je tako da otima od običnog čoveka i svi drugi mehanizmi zaštite koji bi zapravo trebali da sačuvaju građane Srbije, oni su zapravo u funkciji toga da omoguće onome ko otima od njih da nastavi da to radi. Evo, vidjeli smo u ovom primjeru da je Vrhovni sud faktički zaštitio EPS. Ja to znam. Ja sam više bio deprimiran kada je Vrhovni kasacioni sud sopstveni stav promenio. Ja mislim da je to nezabeleženo u istoriji planete. Da Vrhovni sud kao najviša sudska instanca u zemlji zauzme stav vezano za troškove obrade kredita i kaže banke nemaju pravo da naplaćuju taj trošak obrade kredita, a onda kada banke dobiju 200.000 tužbi i kada bankari krenu da lobiraju, ja to znam jer je jedan bankar mene zvao telefonom i najavio oštriju borbu, kako je rekao, i posle toga smo i dobili informacije da je taj stav zapravo kupljen od Vrhovnog kasacionog suda, da li direktno od nekog tamo, mada ne bih rekao, pre bih rekao da je opet od nekog političara, pa je taj samo nazvao telefonom i rekao uradite to što treba. Dakle, Vrhovni kasacioni sud je sopstveni stav promenio. 2018. rekao da banke nemaju pravo da naplaćuju trošak obrade kredita i pozvao je građane da podnesu tužbe. Tadašnji predsjednik Vrhovnog kasacionog suda apsolutno ispravno, dakle, faktički pozvao građane da ostvare svoje pravo na obeštećenje. Kada su to građani uradili u velikom broju, dakle 200.000 tužbi je pokrenuto, Vrhovni kasacioni sud je rekao, ispali ste budale, što ste nas poslušali, mi sad menjamo stav i kažemo da banke imaju pravo da naplaćuju trošak obrade kredita i svi ćete izgubiti sporove. Ajde što će da izgube sporove, nego će banke dodatno da zarade i advokati koji su zastupali banke, a gde su banke 100% gubile te sporove, sada banke, ajde ne sve, ali dobar deo tih sporova dobijaju i faktički zarađuju ponovo na tome. Advokati koji ih zastupaju od izgubljenih sporova sada dobijaju. Te građani tamo gde su ih dobili, ne znam, par desetina hiljada dinara, sad imaju po preko 100.000 da vrate bankama. Evo, dolazi nam zima, nažalost, i sada je sve aktuelnije pitanje grejanja. Znamo da taj problem toplana koje naplaćuju grejanje, a da građani zapravo ne žele da koriste njihove usluge. Imamo taj fenomen pasivnog grejanja. Ima li tu nekih promjena? Pa evo, mi smo tražili i dali smo neke predloge za izmenu zakona o zaštiti potrošača, između ostalog je jedan od tih. Sad, da li će nadležni tamo smeti to da urade ili imaju direktivu da šta opet ne smeju da diraju, ne treba da diraju i tako dalje. Ja verujem opet u ovo drugo da će biti. Dakle, toplane naplaćuju grejanje, opet ponavljam, zakon kaže usluga se naplaćuje u količini koja je pružena. I sad neki ljudi kažu, pa kako da mi naplate, kako da mi izmere grejanje. Dakle, postoje kalorimetri koji to greju, ove novije zgrade i uglavnom imaju kalorimetre i to nama omogućava zapravo da štedimo. Prošle godine je bila priča, pomerena je grejna sezona za 15 dana, mi smo tražili da onda toplana umanji račune za bar tih 15 dana, međutim, toplana je to odbila. Sa kojim obrazloženjem? Pa jednostavno oni kažu da imaju pravo na to. I to je klasična demonstracija sile. Dakle, gde ako imamo tamo odluke grada i zakon i kaže, sve ovo što sam rekao, odluka grada kaže grejna sezona počinje 15. oktobra, ona je počela 1. novembra. Dakle, tih 15 dana su građani, iako je bilo par dana kada je bilo hladno i bilo je potrebno da se uključi grejanje, dakle, ostali, da kažemo, uskraćeni za taj period, ali su im računi stigli u punom obimu. Mi smo pisali gradskom ombudsmanu, on je stao na našu stranu i rekao je da toplana mora da izvrši povraćaj računa, umanjenje računa, međutim, toplana to nikad nije uradila. Mi smo pokrenuli nekoliko desetina tih pojedinačnih sporova potrošačkih i to je još uvek na čekanju. Međutim, baš sam pre neki dan pitao advokata koji se bavi tim sporovima, rekao mi je ni u jednom tom postupku mi još uvek nije zakazano ročište. Dakle, imamo klasičnu demonstraciju sile. Prvo, gradonačelnik je pokrio tu odluku toplane, u stvari, toplana je odluku donela, direktor toplane je faktički sluša šta mu kažu rukovodioci grada, gradonačelnik i ekipa. Nije on to sam doneo, tu odluku. Dakle, toplana je donela tu odluku, sud će ih zaštititi na ovaj način.
Pitanje je i kad počnu ta suđenja, na koji način će presude biti donete, ali evo, godinu dana faktički je prošlo, mi nemamo, iako su po zakonu potrošački sporovi hitni, mi još uvijek nemamo da je zakazano prvo ročište. Kao što rekoh malo pre, klasična demonstracija sile koja bukvalno sada kaže može da dovede do toga da se grejna sezona u potpunosti ukine, a da mi dalje plaćamo račune za grejanje, jer neko kaže pa mi imamo pravo na to. I kad smo slušali te izjave i komentarisali, rečeno je pa evo, pomerit ćemo grejnu sezonu za 15 dana, ali nećemo zbog toga da povećavamo cenu grejanja. I posle par meseci opet povećana i cena grejanja. Dakle, laž i obmana je nešto što je standardno ponašanje javnih komunalnih preduzeća, ne samo u Beogradu, nego širom Srbije. Da li je u redu da se u tom obračunu recimo naplaćuje po članovima, po članovima domaćinstva, dakle po broju članova u domaćinstvu? Kako se uopšte vrši taj obračun? Je li on zakonit? Pa nije, dakle oni naplaćuju to po kvadratu stana i onda kažu pozivamo građane da štede. Dakle, ako ja plaćam za stan od 50 kvadrata, plaćam fiksno grejanje svakog meseca, šta me briga, ja mogu zimi da odem negde na zimovanje i ja ću namerno da ostavim prozore otvorene i sve, jer ja plaćam grejanje. A kada bih plaćao po potrošnji, svako od nas bi kad nije tu zavrnuo grejanje, je li tako? I onda bi se štedela toplotna energija i toplana bi imala manje izdatke za gorivo, dakle koje koristi za proizvodnju toplotne energije. Međutim, ovako nema nikakve logike. Kako da štedimo? Kako mogu da štedim ako mi je račun uvek isti? Šta da uradim ja? Znači, ne mogu da uradim apsolutno ništa. I to je taj problem gde smo mi i pozivali i, da kažem, i do premijerke sam ja došao na neki način, međutim, ništa se tu nije desilo. Očigledno je da oni jednostavno ne žele da urade ništa po tom pitanju, jer im ovako odgovara. Pa evo, svi znamo, grejanje se plaća i leti. Ja sam, kada ih pitamo zašto to, oni kažu ne, zapravo ono što se plaća zimi je samo polovina računa, ali mi to razbijemo na 12 meseci, pa vi plaćate tokom celog, znači i vređanje inteligencije. Ja sam jedne godine, pre nego što sam se isključio sa grejanja, samoinicijativno, jer nisu hteli da me isključe, govorili su da ne postoje tehničke mogućnosti, a kad sam se ja isključio uz prisustvo 2 svedoka, doveo sam tehničko osposobljeno lice za to, napravio, poslao im zapisnik i dokaze o tome, oni su mi poslali dopis, prihvatamo isključenje sa mreže, stekli su se tehnički uslovi, a u zgradi se ništa nije menjalo. Dakle, to je samo bila laž kako bi odgovorili potrošača da se ne isključi sa grejanja. I to je nešto što stalno rade. Ja sam i bio na sastanku jedne godine u toplani, oni su dali neki spisak šta treba da se ispuni da bi se stekli uslovi za isključenje sa mreže. Taj spisak otprilike treba pronaći vodu na Marsu i kad to uspete bit će vam dozvoljeno. Dakle, nemogući uslovi, sve treba da anketiram ljude po zgradi, da tražim saglasnost i tako dalje. Potpuno nezakonito. Ja kao potrošač imam pravo da ne želim neku uslugu, ali mi očigledno živimo u robovlasničkom društvu koje kaže ne možeš da se isključiš sa grejanja, moraš da plaćaš pa sve i da ne koristiš ili 3 meseca tokom zime nisi u stanu, moraš da nam platiš koliko ti mi kažemo i kraj priče. Toplana je visoko profitabilna, zaboravio sam sad cifre, radi se o milionima evra, dakle na kraju toplana ima profit, čist, ostvari profit, čini mi se 90% daje u budžet grada, a 10% zadržava za sebe da, ne znam, radi neka dalja infrastrukturna ulaganja i tako dalje. U uvodu ove emisije sam rekao, javno-komunalna preduzeća su preduzeća faktički naša u vlasništvu građana. Dakle, šta je suština? Zamislimo da mi, stanari u zgradi, osnujemo jedno preduzeće naše koje će se baviti čišćenjem zgrade. I to preduzeće nam to čišćenje naplaćuje 500 dinara mesečno. Na kraju godine mi podvučemo crtu i vidimo da je tu ostao neki novac. Dakle, da je ta naša firma ostvarila neki profit.
Ideja te firme nije da ostvaruje profit, nego da nama pruži optimalnu uslugu po prihvatljivoj ceni. Ako ostvaruje profit, to znači da je ta usluga bila preplaćena. Onda ćemo sledeće godine da to smanjimo na 300 dinara mesečno. Ovde imamo kontra, da se gleda da se ostvari što veći profit, da se pruži što manje usluge, kako bi neko od toga imao neku korist. Ko? Grad. Pa kad bi grad makar ulagao taj novac gde treba, nažalost, opet završi negde u privatnim džepovima. A mi zapravo ne znamo gde završava taj novac, delom neka završava vrsta ekstra profita koja se dobija zavlačenjem ruke u džep. Delom završava u privatnim džepovima. Evo, skoro smo radili analiziranje bilansa parking servisa, koji je isto visoko profitabilan, gde postoje razne neke stavke. Zamislite parking servis koji pruža uslugu, dakle ulice, nije izgradio ulice, nikakva ulaganja nema, što kao ja to često kažem, kanta farbe, postavi se znak, najjači biznis na svetu. Parking servis u svojim bilansima iskazuje trošak proizvodnih usluga. Dakle, šta proizvodi? Šta oni proizvode, mislim? Ne proizvode ništa, ali imaju trošak proizvodnih usluga. Dakle, negde se na neki način izvlači novac, neke jubilarne nagrade i tako dalje. Dakle, to je još jedan od... To pokazuje, ajde, ovo je bitnije možda za toplanu, da ako toplana ostvari toliki profit, to pokazuje da grejanje treba da bude jeftinije. Jer to preduzeće nije osnovano, naše preduzeće koje treba da nam čisti zgradu, nije osnovano da nas pljačka, nego da nam pruži uslugu po nekoj optimalnoj ceni, a optimalna cena znači da, dakle, pokrije svoje troškove postojanja i poslovanja, je li tako? Ako mi to plaćamo više nego što treba, pa na kraju godine imamo plus, ok, mi možemo da kažemo hajde da taj plus iskoristimo za nešto drugo. Ali ako je preduzeće osnovano samo da se bavi čišćenjem, to znači da je cena prevelika i da treba da bude manja. To je ta poenta kod toplane, isto se odnosi i na parkiranje. Očigledno nam je neko oteo ta preduzeća, a bojim se da nam je neko oteo i državu. No, sad da se pomenuli ste parking servis, ima tu još mnogo nezakonitosti. Vi ste uporno protestovali protiv izdavanja dnevne karte. To je po vama potpuno nezakonit čin. Pa naravno, evo, šta je dnevna karta? Dakle, dnevna karta kao pojam zvanično egzistira na obaveštenjima, odnosno na saobraćajnim znakovima, ja mislim od 2019. Pre toga nigde nije postojalo obaveštenje o tome. Sad zamislite da recimo čovjek koji živi na selu nekom, prvi put dođe u Beograd i on pogleda tablu parking servisa i vidi da tamo sat košta toliko, ne znam, ta zona, kako se šalje na mobilnom i tako dalje. Ali nigde ne kaže šta se dešava ako on probije taj sat. Dakle, tamo kaže maksimalno 3 sata, ali ne kaže šta se dešava ako on probije tih 3 sata. Ne kaže da se za to dobije neka dnevna karta. I zašto dnevna karta? Evo, čisto logika, ja sam to postavio pitanje parking servisu, zašto ste doneli, na osnovu koje ekonomske logike, razmišljanja, razmatranja, kalkulacije, ste doneli odluku da kazna za neplaćanje 1 sata bude dnevna karta? Zašto ona nije nedeljna ili mesečna ili, na primjer, vekovna? Šta im brani da to urade po toj logici? I zašto je ona baš 1900 dinara? Zašto nije 2 miliona dinara ili 100 miliona dinara? Ko je odredio tu cifru? Nema odgovora. Koji kriteriju? Dakle, razumete šta je poenta? Neko nije došao na posao i rekao, ajde da uvedemo dnevnu kartu i da ona košta 1900 dinara. Dakle, tome je prethodila neka računica, neko savjetovanje, jednostavno parking servis nema odgovor na to. Zašto ja kao kaznu za neplaćanje 1 sata parkiranja dobijem baš dnevnu kartu? Dakle, a zakon kaže usluga se koristi onoliko koliko, usluga se plaća onoliko koliko se koristi. Dakle, ja stanujem na parking mesto, snimi me oko Sokolovo, ja možda odem odatle posle 15 minuta, ali moram da platim kao da sam to koristio ceo dan. Sad, kad mi se već izda dnevna karta i ja kažem ok, platit ću je sutra prekstra, ja znači imam mogućnost da se, pošto imam izdatu dnevnu kartu, imam mogućnost da napuštam parking mesto i da se vratim, imam faktički plaćeno dnevnu kartu. Ja dođem na parking mesto, sve zauzeto. A imam plaćenu dnevnu kartu.
Razumete apsurd? Pritom, to parking mesto gde sam ja bio će se u toku jednog dana, tih 24 časa, prodati još ko zna koliko puta. I ko zna koliko puta tu isto neko neće da plati, pa će mu biti izdata dnevna karta. Dakle, perpetuum mobile. Na jednom parking mestu se zarađuje, potencijalno možda se zaradi ogroman novac. Samo na jednom parking mestu. Meni se izda dnevna karta, onda vi stanete, pa vam naplate, pa stane neko drugi i tako dalje. Šta je tu još jedan veliki problem? Evo, nedavno smo u kvartu u kom ja živim, vidim da ima mnogo više vozila nego što ima obeleženih parking mesta. Ja sam tražio da mi parking servis dostavi podatak koliko ima u tom kvartu, to je neka podzona, koliko ima parking mesta na kojima se naplaćuje parkiranje, oni to znaju, i koliko ima izdatih mesečnih karata. Zato što sumnjam da oni prodaju mesečnu kartu svakome ko traži. Uopšte ne gledaju broj. Znači, ako ima 100 parking mesta, ja verujem da su oni prodali 300 mesečnih karata. Znači, to je kao kada bi se za autobus koji ide do Niša, koji ima 100 mesta, na stanici prodali 150 karata. Pa onih prvih 100 uđe, ovih 50 nek se snađu. Dakle, prodaje se više karata nego što ima parking mesta. Nisu mi odgovorili, iako su pre toga uredno odgovarali na pitanja po zahtevu za pristup informacijama od javnog značaja koje sam slao, zato što bi taj odgovor njih pokopao. Pritom, ne samo to, ta mesečna karta, gde sam siguran da je veći broj mesečnih karata prodat u odnosu na parking mesta, mi imamo svakodnevno i one padobrance koji dođu na po sat vremena i naplaćuju. Dakle, mi na 100 parking mesta, recimo, imamo ko zna koliko prodatih satnih karata i mesečnih karata koje faktički ne mogu da se iskoriste. Ja to znam jer kad dođem uveče kolima, nekad bukvalno po sat vremena se vrtim u krug, ne mogu da nađem regularno parking mesto i onda oteram auto negde na neku periferiju gde znam da ljudi ne parkiraju i nema toliko frekvencije, ostavim auto tu, pa onda pešačim još 15 minuta do zgrade, čemu onda mesečna karta za parkiranje. Pa evo, gospodine Gavriliću, ja sam pomenuo, rekao sam da ste možda deprimirani, suočavate sa svim tim silnim nepravdama. Gde vidite rešenje? Dakle, kako da se izborimo protiv te situacije? Šta da učinimo? Kako da pomognemo građanima da ne podnose više taj porez? Praktično ih država, vlast preko javnih preduzeća oporezuje. Pa moram da kažem, ja sam bio deprimiran tad kad je bilo to za Vrhovni sud i banke i stvarno sam u nekom trenutku pomislio čemu dalje baviti se ovim stvarima, čemu pravo uopšte, čemu pravni fakultet, čemu sudovi. Dakle, imate neki problem, dođete kod nas, mi vam kažemo, vidi, u zakonu piše to i to, ali šta kad ti taj zakon ne može da primjeniš i kad odeš na sud, sudija može da ga tumači ovako ili onako. Ostao sam uskraćen za par nekih primjera, ako bude bilo kasnije vremena, mogu da ih napomenem kako je to teklo. Ja sam u principu za to nema predaje. Dakle, i postoje uvek ljudi koji ne žele da se predaju, mi pokrećemo te postupke, javno animiramo ljude i ono što, da kažem, efektiva radi, a ne bi trebalo da radi, eto, otvoreno kažem, pred svake lokalne izbore mi pozovemo građane da glasaju za promene. Znači, ne kažemo glasaj za Peru, Žiku, Lazu, samo glasajte za promene. Nek dođu neki drugi, pa onda i njih da promenimo, jer moraju da počnu da rade u interesu građana, a ne u svom interesu. Dakle, tako ponašanje vređa dostojanstvo građana, pre svega, ne samo što... I građani moraju da se pobune u nekom trenutku. Mi smo čak planirali možda da pozovemo i na neke proteste, ali sve se kao čeka neki moment kada bi možda još neka tema pritisla dodatno građane. Generalno, što kažu, ništa nam se ne dešava bez razloga. I ljudi uglavnom ćute, kažu, ma ne možeš tu ništa da uradiš ili ćuti, ono čuveno naše, ćuti može da bude još gore. Ne može šut sa rogatim i tako dalje. I onda i ovi iznad to znaju i kažu, ma da, ja znam kad je meni jedan bankar rekao davno još, kaže, ti tu stalno pričaš tužbe, ti ćeš od 1000 ljudi da animiraš 10%. Znači njih 100 će da nas tuži, dobit će sporove, mi ćemo njima da isplatimo, ali će nam od onih 900 opet ostati pare. I to je jednostavno ta logika kojom razmišljaju i svi na gore koji kažu, ma dobro, tu će neki da se bune, vidjet će da od toga nema ništa, odustaće, nama pare ostanu i to je to.
meni onako prilično neshvatljiva i nepojmljiva situacija da recimo država i ti lokalni, da kažemo, moćnici, gradonačelnici i tako dalje, jednostavno tako lako dozvoljavaju da se građani pljačkaju. Nije to samo pljačka putem računa, nego i kad ne platite taj račun, onda angažuju advokate preko veze, oni pumpaju troškove, naplaćuju nezakonite stvari, pa onda bace kod izvršitelja. Evo moj slučaj, nedavno, baš sa parking servisom, ja imam 15 sporova koje vodim sa parking servisom, uglavnom to gubim. Dakle, šta god na sudu kažem ih dokaz koji priložim, a oni nemaju nikakav dokaz, ja to izgubim. I evo imao sam situaciju da recimo oni prilože sliku auta na kom se ne vide tablice. Jer kad su slikali pa onaj odbljesak se napravio, ne vidi se koje su tablice. Mrkli mrak, vidi se pola auta samo. Čak mu se ne vidi druga polovina. Čak se ne vidi da je to mesto na kom je slikan auto i da je to obeleženo za parkiranje. Znači ništa se ne vidi. I sud kaže na osnovu fotografije jasno i nedvosmisleno utvrđeno da je to taj auto, tih registarskih oznaka, slika na tom mestu i u to vreme. I ja kažem, na jednom ročištu sam bio, gde je isto tako neka slika bila, i ja kažem, gospođo sudija, ovo je vaš auto, izvolite, platite. Kaže ona, kako moj? Ja kažem, a kako moj? Da. Jer ne vide se tablice, ne vidi se ništa. Dakle, po čemu parking servis vezuje da je to moje vozilo? I ona gleda i kaže, pa stvarno se ne vidi. Pita njih, jel imate vi neki bolji dokaz? Oni kažu, nemamo. I kaže, dobro, sve je jasno. Ja očekujem da sam dobio spor, stigne presuda, ja izgubio, moram da platim. U presudi stoji, na osnovu fotografije, utvrđeno je da je to, ja to moram da platim. Ili recimo slučaj, parking servis iz Niša me tuži za jednu dnevnu kartu, spor se vodi u Beogradu, ja kažem, ja te godine nisam bio u Nišu. Dakle, pravila suđenja kažu da kad neko tuži nekoga, on mora uz tužbu da priloži neke dokaze. Jel tako? Kao kada bi ja sad vas tužio da mi dugujete 100.000 evra, a nemam nikakvu ni priznanicu, ni potvrdu, ni bilo šta. I sud kaže, ok, prihvatamo, vratimo 100.000 evra, ja nemam nikakav dokaz. Dakle, onaj ko tuži, on mora da priloži neki dokaz da je njegova tužba osnovana. Parking servis iz Niša i isto tako i ovi iz Beograda, oni imaju sliku mog auta. Ovi su do duše imali sliku mog auta i vide se registarske tablice. Sudija kaže, jel vi priznajete da je to vaš auto? Ja kažem, priznajem da je to moj auto, slika mog auta. Ali ja vam kažem, tu se ne vidi u kom gradu je to, u kom trenutku je to slikano. Ja vam kažem da je to slikano u Njujorku. Kako ćete vi znati na osnovu slike mog auta gde je to slikano? I sudija kaže, u pravu ste. Pita advokata parking servisa, imate vi neki bolji dokaz? Kaže, pa evo imam sliku te ulice. I vadi sliku ulice gde je navodno moj auto slikan. Na toj slici nigde nema mog auta. Slika ulice sa Google mape. Izvučena 2014. Piše dole 2014. Oni mene tuže za 2016. Ja kažem, sudija, ovo je slika ulice sa Google mape skinuta, možemo sad da je skinemo sa interneta, pritom ovo iz 2014. godine. Znači, kakav je ovo dokaz? Sudija kaže, u pravu ste. Jeste li dobili spor? Vi nemate dokaz, ona kaže, nemam ništa drugo. Kaže, onda je sve jasno. Mi izlazimo, kažemo, bravo, evo, dobili smo napokon spor, stiže presuda, ja moram da platim. Nigde se u presudi ne spominje ono što smo pričali na tom ročištu, niti ima delova mog svedočenja, samo kaže, utvrđeno je da si bio u Nišu, moraš da platiš i to je to. Naravno, ja sam pisao žalbe, rekao sam, teraću to do Strasbura, nadam se da ću isterati, jer pravda je očigledno na mojoj strani. Možete li vam pomenuti još neke slučajeve gde ste zastupali građane? Da li je bilo nekog pozitivnog rešenja, da nas malo ohrabrite? Pa evo, imali smo jedan, recimo, bio jedan primer za Infostan, isto je tad bilo to neko saldiranje, sudija je na svu sreću imao hrabrosti, znanja, šta god, dosudio je u korist potrošača, rekao je da javno komunalno preduzeće nema pravo da radi saldiranje. Dakle, i taj spor smo uspeli da dobijemo. Evo, ta prijateljica je uspela da dobije taj spor za uključenje struje. Nažalost, to su samo sporadični slučajevi. Dakle, mnogo više tih sporova se dosuđuje. Jedan dobijeni spor, naše pravo nije precedentno. Jedan dobijeni spor ne znači da će i u ostalim sporovima biti tako presuđeno. Čak šta više to... Mada bi trebalo da usmeri ipak sudije ka takvom razrešenju. Mi smo napisali knjigu, dakle, izdali smo knjigu Nevidljivi zakon.
baš iz tog razloga da objasnimo, da ostane kao tragu, da kažemo, u vremenu nekom, čime smo se bavili, do kakvih smo saznanja došli, da jednostavno sudovi, apsolutno ih ne zanima zakon. Dakle, ja sam bio na ročištima i čitao sam presude gde kaže toplana je tužila čoveka, ali kaže on nije potrošač. Dakle, sud tvrdi da on nije potrošač, nego je, ne znam šta, kupac. U stvari je potrošač, ima definicija. Ja sam imao isto protiv parking servisa jedan od tih mojih slučajeva gde sud kaže da ja nisam potrošač. Pa sam morao da objašnjavam u žalbi, ja sam pisao žalbu, da objasnim sudu šta je definicija potrošača, a šta je definicija trgovca prema zakonu o zaštiti potrošača, da ja jesam potrošač i da to jeste potrošački spor. Dakle, mnogo apsurda ima, mnogo tih nelogičnosti. Da li sudije ne smeju ili imaju direktivu, ja verujem da ima tu i jednog i drugog. Čim vide da je komunalno preduzeće jedna od strana u sporu, već znaju kakvu će presudu da donesu. Mi smo imali situaciju, dakle, isto apsurdnu. Toplana je htjela da naplati taksu za isključenje sa grejanja. A zakon kaže da je isključenje sa mreže besplatno. Ne samo za grejanje, nego za bilo koju uslugu. Dakle, kada se raskida ugovor sa nekim javnim komunalnim preduzećem, tu nema nikakvih troškova. Ali odakle im ideja da to urade? Dakle, oni pokušavaju da ušićare gde god mogu. Tako je. Dakle, oni su doneli odluku. Ne može im se ništa verovati. Grad je doneo odluku i kažu imaju pravo da naplate, to košta 4.500 dinara. I ja sam rekao, oni su izdali taj račun nije plaćen, prošlo je godinu dana, dakle više od godinu, prošlo je 2 godine i oni su pokrenuli postupak preko izvršitelja. Napisali smo žalbu i u toj žalbi smo rekli, sad pazite ovaj apsurd, dakle, trošak isključenja sa mreže nije komunalna usluga. Znači, to je neki njihov fantomski trošak koji je nezakonit, ali nije komunalna usluga i postupak nije mogao da se vodi preko izvršitelja, nego je mogao da bude pokrenut kao klasična parnica. A ako oni kažu da je komunalna usluga, pa su ga pokrenuli zato preko izvršitelja, onda je zastarelo jer su pokrenuli ga posle 2 godine, jer rok zastare godinu dana. Znači, šta god od ta 2 argumenta se prihvati, potrošač dobija spor. Šta se dešava? Sud nalazi 3. argument, potpuno neki fantastičan, koji nema veze ni sa zakonom, ni sa logikom elementarnom i kaže potrošač to mora da plati. Bez obzira što zakon kaže da nema troška kada se raskida ugovor i isključuje sa grejanja, bez obzira na to što je to zastarelo, ako je komunalna usluga, bez obzira što je pokrenuto na nezakonit način, ako nije komunalna usluga, ništa od toga sud nije prihvatio i rekao je moraš da platiš. Dakle, potpuno neverovatno. I to je samo, 3 primjera sam naveo, ima ih mnogo. Evo, gospodine Gavriloviću, želim vam mnogo živaca u daljem vašem radu, u interesu zaštite potrošača i da budete mnogo uspešniji na zadovoljstvo svih nas koji smo žrtve ovakvog nezakonitog i nesavjesnog ponašanja. Rekao bih samo kada kažete da budete mnogo uspešniji, ne zavisi to naravno samo od vas. Uglavnom ne zavisi od nas. Dakle, mi smo što se tiče prava i tih stvari apsolutno potkovani i pravno uradili sve što treba. Ali jednostavno s druge strane imate demonstraciju moći i sile koja kaže to što si ti napisao okači mačku o rep, mi donosimo presudu da moraš da platiš i to je to. Dakle, u pravnoj borbi mi apsolutno smo dominantni kad bi gledali samo pravo i kad bi čitali zakon. Ali, nažalost, s druge strane je, da kažemo, protivnik mnogo jači, ima zaštitu sudova i mi tu teško prolazimo. Ali to ne znači da ćemo odustati, naravno da nema odustajanja. Uspemo mi tu po neke stvari da pomerimo, nema odustajanja, radimo na tome da se svest građana poveća oko tih stvari, da ljudi shvate da ih pljačkaju, da ne kažu to tako mora, ne mora. Kad kažu, ja sam imao recimo razgovor sa žena je neki načelnik u tržišnoj inspekciji, ja kažem, zakon kaže ako mi pružalac komunalne usluge poveća cenu, ja imam pravo na raskid ugovora. I ja sam to tražio od gradske čistoće. Kaže ona, pa kako da ne plaćate, kao to mora se plaća. Ja kažem, pa evo, vi ste načelnik tržišne inspekcije, kažete, mora se plaća. Ništa se ne mora, mi ne živimo u robovlasničkom društvu, nego treba poštovati zakon i odnošenje smeća bi trebalo da se naplaćuje po količini. Kažu ljudi kako? Pa evo, ko je bio u Holandiji, u Italiji, zna kako, imaš karticu
I ne možeš, ako si gost tu, a nemaš karticu, ne možeš da baciš smeće. A ne smeš da ga baciš nigde drugo, jer su kazne rigorozne. Dakle, moraš da imaš karticu i kad provučeš, ako tog meseca provučeš karticu 3 puta ili 10 puta, ne stigne ti isti račun. Manji je ako si 3 puta bacao, veći ako si 10 puta bacao. To je zakon i kod nas predvideo. Ali, nažalost, mnogo je lakše gradskoj čistoći da naplaćuje nešto fiksno svakog meseca, nego da uloži u ta merenja pa da naplaćuje u skladu sa zakonom. Isto se odnosi na toplanu, isto se odnosi na vodovod. Vodovod, nismo to rekli, naplaćuje po broju članova domaćinstva. Šta kaže ta logika? Ako u jednoj vertikali, dakle imamo stan koji iste kvadrature, 50 kvadrata gore, 50 kvadrata dole možemo da imamo jednog čoveka koji živi sam, gore četvoročlanu porodicu. I ova četvoročlana porodica će plaćati veći račun po njihovoj logici. Ovaj dole može da se kupa svaki dan 10 puta dnevno, da ne znam šta sve radi, a ovi gore mučenici možda se ne kupaju jednomesečno, potroše manje vode, ali će platiti više jer ih jednostavno u stanu ima više. Dakle, nakaradna logika koja dovodi do svih ovih stvari koje su apsolutno nezakonite. Dakle, ako možemo da izvučemo neku suštinu iz ovog razgovora, imamo dva problema: nedostatak potrošačke kulture i nedostatak pravne države sa druge strane. Nedostatak te neke potrošačke svesti gde ljudi ne shvataju ta svoja prava na odgovarajući način, da treba da se pobune više kada se dese te neke stvari. Evo to i kad je bilo prošle godine to za odlaganje grejanja i ne znam ove godine za struju. Ja stalno navodim primer, to je bilo pre nekih 10 godina, nekad, ja mislim da je u Liberiji, recimo u Africi, banke su povećale kamatu za 0,5%. Za 0,5%. Znači, sutradan su svi izašli na ulice, zatvorili radnje, blokirali ulice, trgove i tako dalje. Sljedećeg dana su banke, odnosno država je reagovala i banke su vratile tu kamatu. Ovde kod nas se svašta nešto dešava, pljačkaju nas svakodnevno i ljudi ćute. Mi kad smo čak i pokušavali možda da pozovemo na neki protest, naiđemo na otpor kod građana koji kažu, ma vi niste u pravu, ne veruju nama. Kažu, ma vi niste u pravu, to tako mora. I šta onda reći? Znači, dakle, to je prva stavka. Kada bi se to promenilo i kada bi građani bili, da kažem, energičniji i oštriji u tim nekim iskazivanjima nezadovoljstva, to bi sigurno nateralo i lokalne moćnike i čelnike javnih komunalnih preduzeća da razmisle o tome što rade, a verujem da bi nateralo i sudije da ipak malo te zakone koje imamo, koji su dobri, ipak poštuju malo više. Nadamo se da će tako i biti uz vaš nesebični angažman. I nadamo se da će se i naše društvo polako, postepeno menjati u smislu razvoja potrošačkog društva. Dakle, mi smo tu na veoma niskom nivou kada je reč o toj potrošačkoj svesti i još mnogo toga mora da se uradi da bi ljudi zapravo postali svesni svojih prava i mogućnosti da se izbore za svoje prava. No, u svakom slučaju, hvala vam na ovom razgovoru. Poštovani gledalci, mogli ste da čujete mnoge korisne savete i nadamo se da ćete neke od njih usvojiti. Hvala vam na pažnji.